Mene je izuzetno drago da se ponovo vidimo. Pre jedno mesec dana smo se videli na dečjoj nedelji i tad su deca izrazila želju iz vrtića Neren da dođu malo većem broju, pošto su tada samo bili predstavnici vrtića Neren i ostalih vrtića. I evo, mislim da smo izabrali lep dan, Svetski dan dobrote koji se ne obeležava baš puno u našoj zemlji, ali svakako treba da se skrene pažnja na njega. Ja imam običaj da kažem da je najteže da od deteta napravimo dobrog čoveka i da se reči poput izvini, molim, hvala, retko koriste u današnjem svetu, a još teže se čine dobra dela, pa makar to bila i ona dva mrava koja nismo zgazili. Hvala vam na lepom jutru, nadam se da se lepo zabavljate, lepo rastete i lepo se družite u vrtiću. Hvala i osobi u vrtiću, Neren, koji ulaže napore da od naše dece napravimo dobri ljudi. To je najvažnije danas, a mi odrasli ćemo se potruditi koliko god je to moguće da od Pirota napravimo dobro mesto za život mladih ljudi, a i nas odrasli. Evo, toliko, mi nismo ovde da ja pričam, hvala vama što ste izdali lepu predstavicu. Ako imate nešto da kažete ili pitate, ili želite da vidite nešto u opštini, izvolite. Ako ne, mi smo vam spremili jedno malo posluženje i jedne male poklončice, molim Maricu da vam da tu jednu knjižicu o Pirotu, da znate gde živite i da znate šta možete da obiđete sa mamama i tatama za vikend. I naravno da pokazujete i svojim drugovima.